Javno-komunalno preduzeće u svakom slučaju najbitnije je mladenovačko javno preduzeće. Razgovaramo sa gospodinom Vladetom Lučićem, direktorom javno-komunalnog preduzeća. Gospodinu Lučiću, evo, skoro godinu dana ste na čelu preduzeća i zamolio bih vas za jednu kraću retrospektivu onoga što je urađeno, rekao bih, prioriteta. Pa jeste, da vam kažem, eto, vreme brzo prolazi. Prošle godine, 2015. u avgustu, ja sam postavljen za vršioca dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća i eto, skoro godinu dana je prošlo. Mi smo u prethodnih godinu dana stvarno dosta radili. Naravno, po preuzimanju na mesto direktora javnog komunalnog preduzeća prioritet je bio da se preduzeće finansijski stabilizuje, pošto smo nasledili dosta dugovanja i prema dobavljačima i obaveza. Naravno, prvih 2 do 3 meseca smo obišli sve ljude kojima dugujemo, napravili neke reprograme, dogovorili se o plaćanju duga kako bismo jednostavno finansijski stabilizovali preduzeće i nastavili dalje da radimo i izbegnemo nešto što je bilo najgore u tom trenutku po javno-komunalno preduzeće, a to je blokada računa i nemogućnost daljeg rada. Sad je to već daleko iza nas. Umeđu vremenu mi posle finansijske stabilnosti smo krenuli da radimo, tako da nas u jesen 2015. godine najviše smo radili nekategorisane puteve, izgradnja atarskih puteva, kanalizacione mreže. To su neki investicioni radovi koje smo radili. Pored toga radili smo i naše redovne obaveze smo izvršavali, to je proizvodnja, distribucija i snabdevanje naših građana vodom za piće, odvođenje otpadnih voda, održavanje higijene grada, higijene zelenih površina, košenje zelenih površina i održavanje, tako da stvarno smo, mogu reći, prethodnih godinu dana dosta radili. Ono što mladenovčane najviše interesuje, to je ispravnost vode. Proteklih dana radilo se na ispiranju vodovodne mreže. Dolazilo je do zamućenja vode i nekako uvek i kroz društvene mreže, a ranije i kroz medije, provlačilo se to pitanje da li je voda bakteriološki ispravna. Naravno, mi po pravilu bi trebali 2 puta godišnje da ispiramo našu vodovodnu mrežu. To se radi obično u jesenjem i prolećnom delu godine kad nema toliko potrebe za vodom i mi imamo višak proizvedene vode, tad se vrši ispiranje. Ispiranje mreže je izuzetno bitno, pogotovo kako bi voda bakteriološki bila ili mikrobiološki ispravna. Naravno, mi ispiranje mreže i van tih rokova radimo kada dođu do isključenja nekih izvorišta, pa pod ponovnog uključenja dolazi do zamućivanja vode. To je naročito sada izraženo u ovom prolećnom delu kada su vremenske uslovi nam ne idu u prilog, tako da noćne oluje, grmljavine dovode do nestanka električne energije, tada naša izvorišta i bunari, samci se isključuju. Po ponovnom uključenju dolazi do hidrauličkih udara koji poguraju te naslage na cevovodima, s obzirom da su cevovodi preko 50 godina stari, i onda se pojavi zamućenje vode koje može naravno jedino da se anulira ispiranjem i odmah kada se dese takve vremenske nepogode, odmah sutra dan šaljemo naše ekipe iz laboratorije koje uzimaju uzorke u delovima gde je bilo isključenje izvorišta i bunara i na osnovu toga donosimo plan ispiranja vodovodne mreže, krećemo sa ispiranjem po planu i to za sada funkcioniše. U svakom trenutku naša voda je ispravna, tako da kažem, ali opet moram da se izvinem građanima i da ih zamolim za jedno strpljenje kad se dese takve vremenske prilike da sačekaju, mi u toku dana sigurno stabilizujemo mutnoću vode. Kad ste dotakli već ove teme vodosnabdevanja, približava se leto, unazad godinama rak rana, ti viši delovi grada, možemo li dočekati mirno leto, pogotovo mladenovčani? Vi na neki način slovite za dobrog operativca, to je činjenica, i čovjek ste koji je došao iz kolektiva na čelo ovog javno-komunalnog preduzeća, poznajete bunare, da tako kažem, u dušu. Kako je situacija? Pa evo, ja mogu da vam kažem da pre 12 godina u javno-komunalnom preduzeću vodovodni sistem je imao spremnost sa oko 140 litara u sekundi, a danas, 2016. godine, znači posle 12 godina, mi imamo našu spremnost oko 100 litara. Znači, u prethodnih 12 godina mi smo izgubili 40 litara zato što nismo za godinu izgrađivali bunare, tako da
principu nama treba dva bunara godišnje da se izgrade, s obzirom da je litraža bunara na našoj teritoriji oko 5 do 6 litara u sekundi, to je 10 litara u sekundi godišnje treba da se zanovi kako bi održali tu litražu. Prethodnih godina je izgrađeno vrlo malo bunara, čak samo mislim jedan bunar, što je nedovoljno i zato je došlo do pada litraže i naravno nestašice vode, naročito u letnjem periodu kada se zbog ogromnih vrućina pojavljuje potreba za većom količinom vode. Mi smo, ja sam još prošle godine, znači pri preuzimanju javnog komunalnog preduzeća, s obzirom da sam dugo ovde u preduzeću i znam problematiku, već sa predsednikom privremenog organa dogovorio i izneo neke probleme koji mogu da nam se dese u junu mesecu 2016. odnosno u leto 2016. godine, tako da predsednik privremenog organa, gospodin Vladan Glišić, je to razumeo i ceo privremeni organ, i mi smo već tada krenuli u pripreme, to sam ja u nekim intervjuima i naglasio, da smo već tada krenuli u pripreme da bismo ovo leto dočekali spremno. Znači, mi ovog trenutka imamo ugovoreno, naravno, to traje dugo zato što je papirologija, čak s jednog ministarstva ide republičkog za izgradnju bunara. Mi ovog trenutka imamo ugovorena izgradnju dva bunara koji kreću za vikend se kreće sa njihovom izgradnjom. Znači, izgradnja traje oko 15 dana i mi planiramo do kraja juna meseca da te bunare povežemo u sistem i tako još dodamo 10 litara u sekundi. Sad kad već govorimo o izgradnji tih bunara, moram da kažem, ali zbog tih proceduralnih i papiroloških problema, gradska direkcija grada Beograda je finansirala izgradnju jednog bunara, nažalost, zbog tih papira on neće moći da bude izgrađen za ovo leto, ali u jesen će krenuti izgradnja, tako da ćemo njega pripremiti za iduće leto i imamo u planu još dva bunara da izgradimo za sledeće leto, tako da, znači, možemo sa sigurnošću da tvrdimo da ćemo leto 2016. 2 i za leto 2017. 3, znači 5 bunara po 5 do 6 litara, to je skoro 30 litara i probat ćemo da se vratimo na tih 130-140 litara u sekundi koji su dovoljni za grad. Sa ova dva i našom dobrom organizovanošću i uradit ćemo revitalizaciju još 10 bunara, da kažem jednostavnim rečnikom, to je neko osveženje bunara. Dobit ćemo još nekih do 5 litara u sekundi, tako da sa ti 15 i ovi 100-105 imaćemo nekih 120 litara u sekundi i sa jednom dobrom organizovanošću mislim, a ne da mislim, već tvrdim da ćemo ovo leto proći bez nestašica vode. Pratite nove tehnologije bez kojih se ne može, u svakom slučaju, koliko sam upoznat, ali me demantujte, bili ste nedavno i na semiru, čini mi se, u Nišu, u pitanju elektrofluidnog zavarivanja. Šta to zapravo predstavlja? Po nekim mojim saznanjima radi se po prilično velikim uštedama. Evo, tema su bunari. Da, naravno, mi, naravno mora da se prate tehnologije. Što se tiče elektrodifuznog zavarivanja, to je jedan novi način izgradnje vodovodne mreže od polietilenskih cevi. Sigurni spojevi cevi je tu najbitnija stvar, a kad su sigurni spojevi, onda su gubici vode smanjeni. Naravno i brzina izgradnje vodovodne mreže je tu bitna, mora brzo da se radi. Tako da, u principu, mi pratimo sve te nove tehnologije i u planu je da u narednom periodu uvodimo te tehnologije. Evo, već imamo u planu da tokom leta radimo izgradnju vodovodne mreže druge visinske zone u selu Velika Krsna, kao i rekonstrukcija vodovodne mreže u ulici Kosmajskoj i naravno probaćemo tu maksimalno da se založimo da te nove tehnologije već uđu u izgradnju te dve vodovodne mreže, tako da bismo, kažem, poboljšali što veću brzinu izrade vodovodne mreže, spojevi bili što kvalitetniji, tako smanjili gubitke. Naravno, da vam kažem, filozofija vođenja jednog preduzeća je vrlo jednostavna, smanjite što manje troškove, povećate prihode i naravno razlika je tu dobit koju treba da ima svako preduzeće. Ja sam zato u prethodnom periodu puno smo radili na smanjivanju troškova, kako nepotrebnih, naravno, troškova koji ne ugrožavaju samo funkcionisanje preduzeća. To smo, ako pratite naš internet prezentaciju, postavili na internet prezentaciju i uvođenje kondenzatorskih baterija, s obzirom da smo uvidom u račune za struju videli da nam je reaktivna energija koju plaćamo, to je, da kažemo, neka kaznena energija koju elektrodistribucija naplaćuje korisnicima,
preko 300.000 smo imali te reaktivne energije, zato smo uradili jedan elaborat, ljudi sa elektrotehničkog fakulteta i redovni profesor Zoran Lazarević, koji se bavi i drži katedru reaktivne energije, uradio nam je jedan elaborat. Mi smo sami, pošto imamo stručne službe, izveli te radove, on je nadzor uradio, to smo završili u toku prošle nedelje, sad već pratimo situaciju i smo sigurni da sledeći račun koji dođe biće manji za tu reaktivnu energiju, za tih 200 do 300.000 dinara, što je na jednom godišnjem nivou i u nekim narednim godinama ogromna ušteda. Gospodine Lučiću, ovih dana radi se na održavanju zelenih površina i na uređenju atarskih puteva. Kažu da papir trpi sve i svašta, trpi na neki način pojava društvenih mreža i tastatura. Evo, koincidencije, juče pratim, čitam, kažu pojavila se negde iz nije. Kako da se sve održi, kako voditi računa? Pa evo da vam kažem iskreno, svako ja kažem ko ima svoje dvorište vidi da ovi vremenski uslovi pogoduju rastu trave, s obzirom da je često pada kiša, greje sunce i onda trava izuzetno brzo raste. Mi sa našom direkcijom, odnosno sa našim osnivačem, imamo ugovoren plan i program održavanja zelenih površina koji se mi držimo i naravno po tom planu i programu održavamo zelene površine. Ja mogu da kažem da li je plan dobar, mi ćemo raditi, već je predsednik privremenog organa dao nalog i formirala se jedna komisija da se pregleda plan održavanja zelenih površina, da se vidi da li je taj plan dobar, pošto je on nasleđen od narednih godina, pa ćemo videti da li u tom planu može da se uvede još neke zelene površine koje se održavaju. Naravno, radimo na tome što se tiče javnog komunalnog preduzeća i održavanja javnih zelenih površina koje mi održavamo. Znači, striktno po planu mi održavamo sve te površine i već smo ih završili i krećemo u ponovno košenje. Tako da komunalno preduzeće, ono što je ugovoreno sa direkcijom i ono što je po planu, to izvršava. Naravno, po nalogu inspekcije mi radimo i održavamo zelene površine koje nisu u planu. Ja pratim, pošto i reakcije građana na održavanje zelenih površina i pojavljuju se negde nezadovoljstvo građana, ali ja moram da kažem da te zelene površine nisu u planu održavanja, tako da bi morali građani preko komunalne inspekcije da se obrate, da komunalni inspektori izađu na teren i da vide da li je neophodno da se te zelene površine tretiraju, odnosno pokose, i kad nama daju nalog, mi istog trenutka izlazimo i kosimo te zelene površine. Jedna od aktivnosti u proteklom periodu, neko bi rekao marketički trik, kampanja i tako dalje, ali zbilje radilo se na uređenju atarskih puteva? Naravno da to nema veze, iskreno rečeno, sa proteklim lokalnim izborima. Šta ide u prilog tome da to nije podređeno tim lokalnim izborima jeste da smo mi dalje nastavili da radimo. Mi ovog trenutka radimo atarske i nekategorisane puteve. Trenutno smo završili u Krsni i danas naša građevinska operativa radi atarske puteve u selu Šepšin. Tako da, apsolutno ne, mi smo u prethodnom periodu izuzetno puno radili i atarskih i nekategorisanih puteva, tako da mogu da vam kažem da sve ukupno je oko 35 km od 10. meseca, od oktobra meseca 2015. pa do danas. Građevinska operativa koja izvodi atarske i nekategorisane puteve u sklopu javno-komunalnog preduzeća je uradila 35 km puta, što je stvarno izuzetno, ja ne verujem da je u prethodnih 6 do 7 godina toliko urađeno. Poznato je da i u Mladenovcu veliki broj ljudi nezaposleni, da se veliki broj ljudi nalazi na birovu rada. Sasvim sigurno to i otežava naplatu. Kako tu stvari stoje? Pa što se tiče naplate, ja mogu da vam kažem da mi imamo naplatu izuzetno dobru. Razlog je što imamo dobre ekipe koje obilaze naše građane, opominju. Mi ne represiju sprovodimo što se tiče obustave isporuke vode za piće, samo u onim slučajima, ekstremnim slučajima, da je baš građani se ogluše na naše sve te opomene, na sve te opomene, tako da u principu građani se mislim da su redovne platiše, odnosno redovno izmiruju svoje obaveze. Mi smo zadovoljni, iskreno rečeno,
možda tu i tamo imamo neke ovaj sporove sa građanima, ali u principu naplata je dobra. To je nešto što smo u prethodnih godinu dana uspeli i da povećamo. Naravno, ja bih sad hteo da se prvo zahvalim našim građanima što redovno izmiruju svoje obaveze, oni koji ne izmiruju njih, i ovim putem da opomenem da ipak treba da se plati voda i smeće, jer to je preduslov da bi javno komunalno preduzeće funkcionisalo, da bismo mi za i tokom leta obezbedili vodu za naše sugrađane, naravno i da bi grad bio čist. Pa ja bih iskoristio sad priliku da kažem da smo mi iz tog razloga izlazimo u susret našim građanima, da smo mi u ponedeljak imali licitaciju i da smo zakupili poslovni prostor od naše opštine Mladenovac u ulici Kralja Petra broj 174, to je naspram uslužnog centra opštinskog, i da ćemo u narednih mesec do dva dana premestiti i izmesti našu blagajnu, koja će raditi u tom lokalu i radit će tokom dana, ceo dan, znači ujutro od 8 do uveče do 19 sati, subotom će raditi od 8 do 13 sati. Razlog toga je što je našem prethodnom periodu blagajna koja se nalazila u sklopu preduzeća radila samo do 14.30, subotom nije radila, tako da su građani koji rade u Beogradu ili rade do 5 sati, do 17 časova, imali dosta problema da izmire naše račune. S obzirom da smo mi to analizirali i uvideli da je to jedan od problema, rešili smo da našim građanima izađemo u susret i ponudimo celodnevnu mogućnost da plate bez provizije naše račune, tako i subotom. Pored toga bi najavio da će u tom lokalu biti jedan informativni pult gde će naši građani moći da dobiju sve informacije koje se tiču problema, da li kvadrature iznošenja smeća, da li oko problema potrošnje u kubikaži ili neke druge informacije koje su njima potrebne, moći tu da dobiju kvalitetnu informaciju, i nadam se da ćemo u narednih mesec i po dana završiti taj lokal, odnosno srediti sve neophodne mere koje treba tehnički da se urade da bismo krenuli sa radom. Nadam se za kraj da mi nećete zameriti na sledećem pitanju, ali dobro, ruku na srce, to je na neki način i zatečeno stanje. Rekao bih, kao što je negde san nekome da zaigra u Realu ili Barceloni, tako je mnogim Mladenovčanima postao san prethodnih godina i da radi u javnom komunalnom preduzeću. Kažem zatečeno stanje, kako na to gledate? Pa da vam kažem, mi smo i u prethodnom periodu, a i ja sam u toku ovih godinu dana, smo radili neke projekte kako bismo što više naših ljudi ovde u Mladenovcu zaposlili u javnom komunalnom preduzeću, naravno i broj zaposlenih u komunalnom preduzeću je limitiran, ne mogu svi iz Mladenovca da rade u javnom komunalnom preduzeću. Mi smo do sada u toku ovih prethodnih godinu dana, nepuni godinu dok sam ja direktor javnog preduzeća, sproveli nekoliko programa zapošljavanja, naročito preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Mi u ovog trenutka imamo po programu Nacionalne službe zaposleno 24 radnika raznih profila, i to je od zaposlenih, od kad sam ja direktor javnog komunalnog preduzeća, drugi program koji smo sproveli isto tako, oko 20-ak je bilo u prošlom programu, znači za 6 meseci do 7 meseci preko 50 ljudi je preko Nacionalne službe na 3 ili 4 meseca angažovano za rad u javnom komunalnom preduzeću. Sa Centrom za socijalni rad sprovodimo projekat naših sugrađana koji primaju socijalnu pomoć, a radno su sposobni i oni su angažovani u našem preduzeću. Oni, naravno, to je uslov da budu društveno korisni, odnosno angažovani za rad, da bi mogli da prime socijalnu pomoć. I pored toga mi te radnike sve pratimo. Oni koji se pokažu kao kvalitetni radnici, mi njih posle toga ponudimo upošljavanje u javnom komunalnom preduzeću. Naravno da tu po republičkoj odluci imamo limitirano da na osnovu broja stalno zaposlenih imamo mogućnosti samo još 10% preko toga da angažujemo radnika. Tako da ono što komunalno preduzeće može da izađe u susret našim građanima kroz ove programe, mi izlazimo i konkurišemo. Moram da vam kažem da uopšte nije lako na tim konkursima dobiti te programe da možete da zaposlite ljude, međutim mi se snalazimo kvalitetno, pripremamo se kvalitetno za te konkurse kako bismo dobili i pružili šansu našim građanima da dođu na rad u javno komunalno preduzeće. Gospodine Lučiću, ne ostane ništa drugo na kraju nego da vam zahvalim što ste se odazvali razgovoru za Mladenovac uživo, nadamo se saradnji, kao što to bilo u proteklom periodu kada smo pratili neke od vaših akcija koje su zbilja bile u interesu grada. Naravno, ja se zahvaljujem i vama i naravno uvek sam na raspolaganju za sve informacije
koje se tiču i vas i naših građana. Naravno, mislim da je to vrlo bitno da naši građani čuju šta su planovi i kuda ide javno komunalno preduzeće, s obzirom da se radi o parama koje su od građana sa budžeta i bukvalno mislim da građani treba da kontrolišu, da daju zamerke i da prate kako se troše novac sa budžeta.